Nikola, kako si pomina na ovo iskačuvanje na Jakupica i na vodopadite na Papu? Ja sam se pominuvam super. Na... Što ti je ubava da odiš na ovakvi prošet? Pa v grad je mnogo zavljen vzduhot i tukaj je mnogo poprijatno da se sedi i plus ima mnogo drugarčenja za sedenje i družbata je pointeresna tukaj nego li v Skopje. Što je to što ga nauči? Pa imamo nekoješ predavanja nekogaš i od samoto toa pešačenje i sami od razgovor neli steknuvaš iskustvo i znaješ. Zašto je sakaš prirodata? Zato što mnogo je ubava i ima mnogo ubavi raboti, na primjer kako je te izvori, vodopadi, reki, planini i sve i mnogo je ubava.